Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Nemanja Oblaković i pratite novo izdanje u produkciji Balkaninfo na kanalu Nauka i Misterija. Moj kolega, istoričar Nemanja Blagojević je moj današnji sagovornik i sa Nemanjom ću se baviti jednom onako zanimljivom temom, tačnije pojavnostima o kojima dosta ljudi govori, ali je uvek dobro tu stvar i uopšte tu temu razmotriti iz što više uglova i sa što više kompetitivnog znanja. Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novu emisiju na kanalu Nauka i Misterije. Nemanja Blagojević je moj današnji sagovornik i moj domaćin. Nemanja, dobro se našli. Hvala, Nemanja. Jedno pitanje koje je aktualno već vekovima, možda bi tačnije odgovor dobili pre nekoliko hiljada godina nego danas, ali da li vanzemaljci zapravo postoje? Ja, obrte, sam što me pitaš te amaterska pitanja, bre, ja sam ozbiljan čovjek, bavim se ozbiljnim stvarima i ti me dođeš u kuću da me vrediš takvim pitanjima, ajde neko ozbiljnije pitanje, ajde, da te ne izbacujem iz kuće bez potrebe. Dobro, eto da uzmemo da načalno postoje, gde se onda nalaze, da li su oni koncentrisani na našu planetu ili u ovim sazvežđima oko nas? Evo, to je već ok pitanje, znači ostavit ću te, ne moraš da izlaziš još narednih sati i po vremena. Ovako, zdravo svima, evo, znamo se, dogovorili smo se ja, Nemanja, da pričamo o vanzemaljcima, to će biti tema današnje emisije, a bit će pre svega bazirana na mom iskustvu, direktnom doživljaju te teme, onoga što sam istražio sa mojim prijateljima i istraživačima iz Udruženja Cvet života, ne se bavimo nekim duhovnom istraživanju nevidljivih svetova, tako da ovo prenosim kao neko moje gledište koje nije nužno tačno, ali bit će svakom slučaju interesantno evo, za ovu našu zabavu ovde. Pa Nemanja, ajde vidimo prvo šta bi bili vanzemaljci, to je sad teško definisati, ali ajde uzemo neki, kao što kažu u nazivu, neku polaznu tačku da su to biće koje ne žive na planeti Zemlje i nisu sa zemaljskog porekla, te da na Zemlju dolaze od nekud. Zato što, ono što sam ja još davno polemisao sa Ljubasom, jeste da on stavlja i bića koje bi nazivamo demonima u vanzemaljsku kategoriju, to jest vanzemaljci stavljaju istu kategoriju sa demonima. To ne bi tako ja uzeo, zato što bi napravio razliku da i jedna i druga bića jesu pre svega energetskog nivoa forme postojanja, a da su jedna odavde, a da su druga od nekog drugog. Tako da bi to bila neka osnovna klasifikacija, ali ono što bi se složio sa Ljubasom i sa sličnim jeste da, aj nazovemo to što mi kažemo kao vanzemaljci, da su to biće drugih nivoa postojanja i one nisu vidljiva nama. Zašto to govorim? Zato što, evo, upravo sad smo u nekoj toj fami oko vanzemaljskog prisustva i govori se u ufološkim krugovima, da je to sledeća velika farsa za čovečanstvo. Imali smo pre mesec dana pad nekog NLO-a u Atlantiku, to je Pentagon izašao objavio, pa smo imali više slučajeva pre dva meseca gde su takođe kao pratili neke neidentifikovane objekte, pa američki senat, to je izašao je jedan admiral koji je takođe rekao da nam neke sonde prete prismotrom, kao našli su neke verovatno objekte koji su kao neki vanzemaljski objekte ili sonde koje su tu verovatno sa misijom posmatranja Zemlje. I u principu to su zavlačenja, o tome sam je već i pričao, zato što su oni ovde odavno i naravno to znaju sve svetske vlade, imaju manji ili veći kontakt sa njima. Znači njima je to apsolutno jasno, pa zašto nam onda pričaju te stvari? Radi se naravno s jedne strane o pripremama, ali ne pripremama sad kao da će oni da slete, mislim, oni su ovde od uvek i pre nas, znači ovde su bili, dolazili, uticali na planetu Zemlju, o tome ćemo pričati kako utiču na nas, pa onda bi bilo pitanje zašto nas pripremaju. Pa pripremaju nas za još jednu pandemiju straha, za još jednu usmeravanje pažnje, možda neku vrstu potencijalnog ujedinjavanja sa zajedničkom opasnošću od nekih, nazovi to vanzemaljaca, kako bi nas uveli ono što o čemu pričamo duže vremena, to je tehnokratija.
Sa druge strane, ako govorimo o vanzemaljcima koji bi sleteli, neće sleteti, zato što bića različitog nivoa svesti obitavaju na različitim nivoima vibracijskog postojanja. I to sam pričao, ponovit ću opet, neću se mnogo ponavljati, ali to je bitno, da mi kao ljudi čujemo od 30 Hz do, ne znam, 50 GHz, vidimo od 380 nanometra do 750 nanometra i od otprilike 380 Hz do nekih 800 Hz, a naš mozak radi od otprilike 5 Hz do, ne znam, 60 Hz. Tako da jako malo vidimo, čujemo, opažamo i definitivno vanzemaljska bića ne pripadaju tom rangu, zato što različiti nivo svesti i razmišljanja, vibriranja određuje realnost. Kada čovek ili neko biće iskoči iz tog opsega vibriranje, on postaje nevidljiv. Tako da ta bića koja su rasla, razvijale se na ko zna kojim galaktičkim sistemima, postojanjima, jednostavno su se adaptirala na drugačiju vibraciju, nivo postojanja i stoga nisu u našem vidnom spektru. Ako bi bili u našem vidnom spektru, izgubili bi svoje svojstva i više ne bi bili to što jesu. Zapravo, to je jedan kosmički mehanizam od samog Boga, napravljen tako da se vrste ne mešaju. Da ne dođe na planetu Zemlju, koja je recimo u kamenom dobu, tek tako neka vanzemaljska rasa i da uradi sa njima šta hođe. Da, može, da, radi se, ali strogo ograničeno. Konkretno, govorit ću sada našem periodu, oni mogu da deluju na nas, a i delovali su ranije, pre svega preko tehnologije. Talase zračenja, vibracija, znači visoke vanzemaljske tehnologije koje im namenjaju svest. Pre svega spuštaju svest, usađuju misli, ideje i kreiraju ono što zovemo Matrix, a Matrix je neka vrsta vanzemaljske, visoke, napredne tehnologije, pre svega sa energetskim nivoima, koja putem visoke razvijene veštačke inteligencije kreira naš svakodnevni život. Ne svima, ali i tekako nesvesnim ljudima, uvodeći ih u razne slučajnosti koji vode u čitav niz događaja, okolnosti koji u principu ne vode nigde. Generalno vode ka većoj patnji, bedi, trošenju energije, ali ne mogu to u potpunosti uraditi svima, kao što znamo, i te kako se tome odupiru visokosvesni ljudi, jako pametni ljudi, duhovni ljudi, jaki ljudi, tako da oni predstavljaju problem za Matrix, a onda Matrix deluje na njih okolinom, drugim ljudima, situacijama, uvodeći ih u disbalans i u situacije koje bi ih držali u večitom ciklusu nekih akcija, radnji koje ne vode nigde, kako bi čovečanstvo nastavilo da funkcioniše ovako kako funkcioniše, to je kao jedna velika farma energije. Tako da, oni ne mogu doći na planetu Zemlju, sada oni tek tako ovde sada stanu nogama i krenu tu s nama da pričaju, barem ne oni koji su na višem nivou, koji kontrolišu sve ovo, i to se neće desiti, i to dobro znaju naši vladari. Ono ko može doći, šta može doći, i šta može uticati nas, to su uglavnom vanzemaljske rase niže svesnosti ili androidi, veštačke inteligencije oličene pre svega u Grejsima i nekim drugim rasama, koje stupaju na planetu Zemlju u fizičkom obliku i postaju nekim fizičkim bazama, ali oni su maltene nebitni, oni su samo izvršioci radnje i to je takođe, to bi takođe bilo skretanje pažnje na njih i verovatno može doći do toga u budućnosti. Sad, pošto si nabrojao dosta informacija i pomenuo i dosta stvari, različite hijerarhijske odnose, da li su to informacije iz prve ruke, tačnije, da li lično imaš kontakt sa nekim od tih, pa načalno rečeno, drugačijih entiteta? Ja o tome ne pričam, niti sam, mislim, sada ću pričati, ali nisam nešto previše pričao, i u tom mom radu ima jedno pravilo. O najdubljim stvarima se ne priča, one mora da se iskuse. Ja sad, znači, ovdje ću reći jedan procenat. Jer ja ako bi sad iznalo sa onime što ja iskustveno znam, eto, žena bi pozvala ljude iz određenih službi da me strpe u belu košulju i zatvore. Pritom ima i svedok. Tako da to se ne priča i to nikome ne pričam, nikoga ne učim, nikome ne objašnjavam. Na određenom stepenu razvitka, otvorenosti DNK i drugih sposobnosti koje se javljaju sa otvorenosti DNK, to su neka duhovna čula, čovjek to sam spozna. I tu više nema ništa da ja nekome pričam, niti da bilo šta. To je rezervisano za, ne moram ja nekome to pokazati, to ljudi postoje sa takvim čulima, sa takvim sposobnostima i takvim znanjima, i onda se mi
orijentišemo u te neke male grupice gde radimo istraživanja i donosimo ostala saznanja. On u dubinu ne priča. Tako da ja vam ne mogu pričati, niti hoću, niti ću ikom ikada pričati, kad neko sazre za to, bit će mu jednostavno pokazano. Jer to su jednostavno previše čudne stvari u najmanju ruku. Ali da, 1% toga mogu da pričam i da, i tekako ljudi koji imaju sposobnosti, imaju kontakte sa takvim bićima. Nije zapravo uopšte teško, zato što se radi o interakciji ljudi i svih drugih bića na energetskim nivoima, gde i mi i oni obitavamo. Mi imamo energetska tela, astralno, eterično, mentalno, kauzalno, duhovno, satvično. Na ta energetska tela postoje i u raznim drugim oblicima postojanja i njih isto imaju vanzemaljci i tako dalje. I nekom rešću, u nekoj vrsti, znači, i obliku postojanja, znači i mi i ti neki vanzemaljci delimo isti energetski prostor na astralu, mentalu, duhovnom nivou, satvičnom nivou itd. itd. I možemo se naći na tim nivoima jednaki. U čemu je razlika? Mi kao ljudi imamo prvo zablokiran DNK koji nam onemogućava energetsku vezu fizičkog tela sa duhovnim energetskim telima. Ta blokada se razbija određenim tehnikama, nazovemo duhovnim radom, ali može i znanjem. Ne mora nekad ni da se razbija, neki pojedinci, znate, te ljude koji se radi međunarodom, koji imaju nasleđen već otvoren DNK. Hajde kažemo da je neki njihov predak razbio tu blokadu na ovaj ili onaj način i oni su sad to nasledili. Znate kako se među recimo vlaškim vačarama ili nekim vidovitim ljudima to nasleđuje? Nasleđuje se zato što je neku u porodici negde nekad razbio blokadu slučajno, ili mu je neko razbio, ili je možda jednostavno od početka taj njegov rod bio očišćen od toga, tako da tako se otvara ta veza komunikacije fizičkog sveta i energetskih sveta gde se ulazi u interakciju sa tim bićima. Tako da to je moguće. Šta je bitno? Bitno je da čovek svoj um našteluje na vibratorni nivo opseg tog, nazovite, nivoa postojanja koji mu je potreban i da izmesti fizičku svest tamo. Našim, recimo, astralnim telom operira podsvest. I podsvest sa svojim potisnutim sadržajima, tamo negde na energetskom astralnom nivou, kreira neke realnosti poput snova, znači mašta. Pravi balone ovakve, onakve, vidi ovo, ono. Znači sve su to fiktivni svetovi na koje naša podsvest utiče. Znači bukvalno kao nikada ne prestajući san. Ali šta ako ja svoju svest izmestim u astralno telo i potisnem podsvest, onda ja dobijem kontrolu nad astralnim telom i mogu raditi u tom svetu šta god želim. Zato što onda mogu svojim umom svesno promeniti svet ili uticati njega ili šta god. Međutim, astralni svet koji je nešto poput sveta sna nije jedini. Postoje svet uma, postoje duhovni svet i postoje svetovi energetskih nivoa postojanja na koje ne možemo da utičemo na umu, već možemo ući u njega i živeti tu život kao što živimo ovde. Fizika je ista. Znači, samo je potrebno često za što subtilnije nivoje oboriti moždane talase što dublje. I onda izmestiti svest na taj nivo. To je znanje, to nije Bogom data sposobnost, to je tehnika koja se uči na svim parapsihološkim institutima u svetu i jednostavno u raznim ezoterijskim grupama i to su znanja koje nisu dostupna za narod. Za narod je dostupno ono što gledate na YouTube-u, zamajavanje pažnje, igrajerija. Mislim, ja kako sam ušao u ovaj svet, meni je sve više glupo, meni je više glupo da izađem na emisije da pričam. Eto baš to, pošto si pomenuo YouTube kao platformu koja konkretno na ovu temu često ljudima zamajava pažnju i skreće fokus sa suštine, da li si video makar neki video snima koji ti pruža neki vid prostora za vjerodostojnost? Da, i tekako. Ali o čemu se radi? Znači, internet nam pruža gomilu sadržaja koji su često međusobno suprotstavljeni. I uglavnom se radi o sadržaju koji programira i odvlači pažnju. Gledajući taj program i primamo programe, uverenja, stavove, crpi nam se energije, uvodimo u konfuziju svega što postoji i ostajemo pasivni. Prosečan gledaoc svega i svačega ostaće prosečan čovek. I dalje neće od toga otići. Niti sam ja otišao dalje, dokle sam bio takav čovek, jednostavno morao sam ili da čitam, ili da istražujem, da radim praksu, ili šta god, da bi se mrdno odakle. I onda vremenom kako sam ja to nastavio da radim, sad glupo meni je, jednostavno neke druge stvari sam spoznao. Ne mora znači da su istine, i tekako se odulazi u zabavu, ali jednostavno meni ta gomila programa sada više deluje kao odlačenje pažnje.
jer većina tih ljudi gleda stotine hiljada ljudi. Ja upoznajem ljude koji su pogledali, među ostalog ja, hiljade emisija. I dalje su istog nivoa svesti. I dalje se isto ponašaju, i dalje vode iste živote. Samo misle da znaju više, misle da mogu više, misle da su duhovni, svesni ili bilo šta, nije. I tu ulazimo u problem. Neki jesu odskočili, zahvaljujući tome, jer postoji jako puno dobrog sadržaja, ali prosečan čovek ne može to razlučiti i upada u zamke. Zamke upravo onih o čemu pričamo, o kojima pričamo, znači raznih vanzemaljskih civilizacija koje nam to dozvoljavaju sa razlogom. Jer, ajde sada da govorimo da mi imamo neku platformu gde postoji neka selekcija znanja ili barem da čujemo verodostojne ljude koji imaju nešto iza sebe, nešto su radili, da kaže ja sam radio to i to. Recimo, eto, uzimamo prijatelja Ljubasa koji gomilu ceo život proba na terenu. Evo ga, Bernard Ljubas, ceo život bio na terenu, imamo tog i tog, radio tu i tu tehniku, evo taj i taj imao takvo iskustvo, ovaj istraživo je, napisao knjigu, ajde da vidimo šta ti kažeš. Međutim, to se izgubilo i u isti koš se stavlja takav čovek, a nikada ne može takav čovek sa praksom, znanjem, istraživanjem da se spusti u rang sa nekim čovekom koji je, ne znam, ne znam i sam kako došao od toga. Ili nije ni došao, nema ništa iza sebe, a narod uzime jedno i drugo, meša i pravi jednu kašu i najčešće ostane tu gde jeste, ne uzimeći ništa korisno, već živeći u nekom limbu informacija. A opet, to jeste ta agenda vanzemaljaca koja nam se plasira kroz masovnu upotrebu masovnih medija, koja nas u principu ne vodi nigde. I to je došlo do toga da kažem da ja ne mogu većinu stvari pričati. Jer zašto kosi se sa time što drugi ljudi pričaju? I onda ja mogu pričati onoliko koliko neću ući previše u sukob sa drugima ili sa mišljenjem drugih ljudi na osnovu neke teme. Ali zato ne mogu sad previše ni pričati o svojim kontaktima, ali evo, ušao sam, nastavio bih na tu temu ako nije problem, ovo jeste malo duži uvod, znači ja i slični uspeli smo izmenom moždanih talasa da uđemo u neku interakciju sa duhovnim svetovima i da nas uđemo u kontakt sa na neki način vizualno, duhovno, osjećajem i bilo čime, kako sa pozitivnim i kako sa negativnim. I tu se, kažem, to iskustvo i iskustvo onoga što doživljam iz knjiga raznih, naravno ima i dobrih knjiga, nije isto. Znači, tu sad imaju stvari. Onda sad, šta sam, sad bi drugo bilo pitanje, možda bi ti pitao šta sam video, šta sam čuo, šta, nešto iz toga piti šta god, pa da ti kaže, znači, prevelika je tema. Pa pošto se govori o samo izmeni vibracija, ljude često zanima i gde se oni nalaze i to gde se oni nalaze, kako izgleda, što je opet dvosekli mač, jer to pitanje često bude vizualnog karaktera, a pretpostavljam da ima i druge komponente koje su bitne. Da, vizualne. Visuelna komponenta je najčešće ona koja se najlakše izmeni vibracijama, talasima. Prvo što smo primetili da ljudi u duhovnosti i svuda mnogo daju prednosti tome što vide. Znači, i ja vam sad govorim delimično na osnovu toga što smo videli. A to se lako izmeni. Svako čulo može talasnim vibracijama da susedi, misao, slika, pojam, osjećanji. I to je najbolji način da se duhovni tragaoci, bilo koji čovjek, uvedu u zabludu. Nešto mu se pokaže, on to poveruje, pa potom ide da širi priče dalje. Kaže mu se, mislim, zamislite vi, imate čoveka koji nešto vidi duhovno, znači već spada u domen vizije koja je izmenljiva, koja je možda bude iz astralnog sveta, koji je promenljiv, ili čuje, što takođe može entitet ili tehnologija da mu usadi, i on uzme to kao istinu. I evo, ti i ja imali smo mnogo puno gostiju na Nauka i Misteri, koja sva svoja viđenja, evo i mene, evo ja sam prvi, evo prvi sam ja koji to tako radi i prvi sam primer kako to ne treba da se radi. Jer je sve to lažljivo, sve se to ubaci, sve to kreira opsenu iluziju. 100 puta ponavljam, znači u duhovnosti se zna, radiš tehniku, ćutiš, ne prispituješ, znači sveti oci ili iz te religije data ti je tehnika, ti ćutiš to, radiš i ne postavljaš pitanje, jer kako zagledaš tamo, odudogoš te. I kraj priče, završeno s tobom. Tako da, šta se tu vidi? Vidi se na mnogo nivoa, vidi se na mentalnom nivou, znači uglavnom vidimo, ako se prikačimo na mentalni nivou, ono što odgovara tom mentalnom svetu, a mentalnom svetu odgovara onom kom egregoru pripadamo. Konkretno, ako verujem u teoriju ravne zemlje i prikačim se na mentalni svet koji je recimo 3 do 4 Hz, vidjet ću ravnu zemlju. Ako verujem u okruglu zemlju, vidjet ću okruglu zemlju. Ako verujem da je Isus spasio sveta, bit će mi Isus spasio sveta. Ako verujem u Tora, vidjet ću Tora, Peruna i onda ću dođem i vama to da pričam. Šta sam video?
vidio sam kolektivni egregor jedne grupe naroda. Znači, to je projekcija vlastitih ubeđenja. Upravo to. A šta se takođe dešava? Ako ja sad tebi projektujem moje ubeđenje, nebitno, zemljovlada Thor, norveški bog, ja energetski, ako me ti poveraš, hvatam ti i povezujem te na taj isti egregor. I tvoj um ulazi u kolektivnu matricu tog programa. I onda ti kažeš, pa kako ne verujete, kako ne vidite da je on Thor, vidite koje on moć ima, evo vam svi dokazi, vidite stari spisi. I onda ti kreneš, tražiš po internetu i sve se slaže. I onda ti meni pričaš i ti osjećaš emociju, osjećaš istinu, život ti se otvara. Sve ti govori da je to istina. Ti si zarobljen u sklopu i vrtiš se. Tvoja svest ne napreduje, ti ne napreduješ u fizičkom životu, iluzorno da, nisi bolji čovek, druge takođe poveđuješ. Kad govorimo o bogovima, pa i vanzemaljcima, svi su oni vlasnici tih egregora. Znači, skupina mentalnih, recimo, ili drugih energetskih programa koji služe za jednu stvar. Da nas ubeđuju nešto, da mi to motamo, da dajemo energiju tome i da živimo u iluziji tog života koji nam taj program hvata. Čovjek mora se deprogramira, dođe u stav, verujem, ne verujem, istina, nije istina. Znači, gledaš sebe, svoj život, gledaš, znači, šta je funkcionalno i živiš na osnovu toga. A čim kreneš da motaš ili emotivno ili umno, ti pripadaš jednom skupu energija koji te mota, uzima energiju i kreira ti život u skladu s tim programima. Daje ti potvrdu da je to istina. Zašto? Da bi ti drugi ubacio. Znači, na energetskom nivou i religije, ideologije i partije su zapravo jedno te isto. Skupine tih programskih centara, matrix centara, gde svaki ima određenu priču, a i svaki od njih ima istu svrhu i funkciju, da te mota u tome, da ti uzima energiju. E to radi vanzemaljci. I gde se oni nalaze? Pa gde ih gledaš? Ako ih gledaš u mentalni nivou, naćeš ih u mentalni nivou. Ako ih gledaš u astralnom, vidjet ćeš ih u astralnom. Znači, to sad vodimo na ono, na onu priču, na ono na što daješ fokus, to ćeš stvoriti. Stvaraš u energetskom obliku, stvaraš ga, ono postoji. Naše energetsko telo, recimo astralno, postoji u astralnom svetu i sada. Znači, ja bukvalno ovo sad, recimo, hipotetički mogu u astralnom svetu sedim u mojoj sobi, ja mogu i da šetam. I ako prebacim svest, ja ću tamo da vidim šta god tamo da ima i još ću kreirati svojim umom, a onda ću to da me uplaši, pa ću u ovom fizičkom nivou da osetim uplašenost. Jer je moje astralno telo naišlo na vuka. Mislim, a vuk je možda projekcija mog straha. Pa mi kreira nov strah, pa onda i tako dalje. A tako ima na svim nivoima i to je Matrix. Matrix nije samo na fizičkom nivou. On nas kontroliše na svakom nivou energetskog postojanja. Kontroliše nas na nivou, recimo, energetskog, znači astralnog tela, na umu. Kontroliše nas na nivou, to se zove emotivni svet. Emotivno postojanje, emotivno energetsko telo, a u njemu najčešće obitava savest. Emocija nam kontroliše, uverenjima. Znači, on postoji na mnogo nivoa i ljudi upadaju iz jednog nivoa u drugi. Izbjegnu fizički nivo, srede fizički život, ali um im je dalje u matriksu, jer su u nekom egregoru. Emocijama nebitno imaju neke želje, htenje, namore, nagone, koje pripadaju energetskom svetu, gde su im takođe ti uticaji dati, oni su ih prihvatili. Nikada ne mogu da nam usade tek tako, mi ih prihvatimo. Tiko što tako što pričamo, ja se zaludim za to. Ili neko mi prezentuje neku njegovu životnu dravu, pa me uvuče u to. Ili neko, recimo, mi ponudi nešto kola, ja to poželim. Ili gledam na televizoru, pa ja to isto hoću, želim, šta god. Znači, 1001 način i to nas sve drži u toj ciklusi laži i iluzija. Gde su vanzemaljci? Na svakom nivou. I na nijednom. Ako želiš da ih vidiš, vidjet ćeš im energetsku kopiju. E sad, ako bismo gledali ispod toga, zaboravimo taj matrix nivo koji nas drži na svim nivoima, gde uglavnom, po mom iskustvu, većina duhovnih tragovaca upada u neku od šema, uključujući i mene, znači ja vam govorim, pre svega ovo kažem za sebe, ja sam sigurno negde upao, samo vam dajem savjet da koliko toliko ne upadnete i vi, ako negde već možete izbegnete. Šalim se, možda sam negde, mislim, nisam prosvetljen, znači i dalje sam u matrixu kao i vi. Znači, tek prosvetljenjem čovjek na neki način izlazi iz svega toga, ako i to nije neka igra, ali verovatno nije. Stvar je u tome što oni fizički, u fizičkom pravom obliku stvarno postoje. Postoje kao stvarna fizička bića na fizičkim nivoima njihovih denziteta, to jest njihovim vibracijama, gde fizički postoje u fizičkom vanzemaljskom rodu, gde fizički postoje na nekoj vanzemaljskoj planeti, imaju život kao i mi, i utiču
na nebitno druge živote ako su negativni, negativno, ako su pozitivni, utiču pozitivno. Pa ćemo možda sad slikovitije da pričamo možda šta smo videli, šta ne, ali samo želim još jednu stvar da kažem. Sad će ljudi se šlogiraju, svi smo u Matrixu, ovako, prvo, to tako treba da bude, jer je to kosmički poligon koga je apsolutna svest namestila sa jedinim smislom da se igramo, da se razvijamo, jer u principu taj Matrix evo ovde nije toliko strašno, evo ti se sad ja kao nešto družimo, pričamo, nemam pojma, posle idemo da prošetamo, ja ću otići prošetati, mislim nije to uopšte strašno. I to tako treba i da postoji. Jeste strašno iz jednog razloga što je to malo više zloupotrebljeno, taj mehanizam, jer apsolutna svest dozvoljava zapravo, ona ga na neki način i pravi, taj mehanizam nazovite kontrole uticaja viših nivoa na niži, ali to postoji sa razlogom kako bi podržalo, poguralo evoluciju i stvorilo uslove za iskustvovanje svih ovih emocija, realnosti, okolnosti i tako dalje. I većina ljudi ne treba ni da izađe iz toga, treba da žive u tome i živeće, jer će na taj način sticati dragocena iskustva, dok, međutim, neki pojedinci imaju želje da izađu i treba da izađu. Zašto? To opet ima veze sa nekim, sa ovim pričama šta smo mi videli, jer smo videli i pozitivne realnosti koje stoje iza toga, koje su predivne. I nakon toga ja više ne mogu da poželim, znate šta, ja Nemanja Blagović, ja ću se zadovoljiti fizičkim životom, ovime što imam ovde, ovime što osjećam ovde, nikada više. Nikada više. Možda je to moja totalna bila fantazija, ali ono što sam video, doživo, jesu neki svetovi nivoi postojanja koji su mnogo lepši od ovoga u svakom obliku, sa više slobode, više mogućnošću, manje patnje, ali naravno to dolazi sa nekom vrstom cene, a ta cena jeste veliko zalaganje, trud, rad, napredak na svakom nivou, jer postoji ulaznica za te nivoe, a to je nivo svesti, nivo čistoće i tako dalje i tako dalje. Tako da smo mi ovde na nekom, kako sam ja razumeo, na nekom testiranju, božanskom pre svega, na nekom vrednovanju, preraspodeli gde ćemo nakon ovoga. Na osnovu čega bismo se razlikovali, evo ti i ja Nemanja, družimo se sa ljudima, isti smo koji svi. Znači, pogledaš mi da li se razlikom u običnom životu nekog običnog, ništa, sve isto. Radim, pričam se, smijem se, naljutim se, opsujem, pijem, ne pijem, manje više isto. Razlika je u tome što radimo veliku količinu napora, nešto postignemo, a da bismo to postigli, treba nam kvaliteti, osobine, vrline, istrajnost, energija, borba, ne damo se. Znači, to su neke stvari koje običan čovjek nikada neće vidjeti. A ti dobro znaš šta si morao da prođeš prošli mesec da snimiš 30 i više emisije. Isto i ja, razumeš? Da li to može običan čovjek? Ne može. Sad glupo što ja sad pravim neku razliku, jer u razgovoru, u sedenju ovde svi smo mi isti. Ali na stvari, na nivou postizanja nečega nismo isti. I to je cilj ovoga. Koliko ćete pritiska dobiti od upravo tih vanzemaljaca koji sede na nekom vanzemaljskom brodu, kenjaju vas, izvinite, talasima, vibracijama, energijama, mislima, situacijama, životnim okolnostima, koliko ćete vi kao običan čovek u svakako izolovanju, u svakom obliku, da se suprostavite sili koje teoretski 1000 puta jače od vas. I na kraju da ih pobedite. E u odnosu na to čovek dobija kartu, izmenu vibracije svesti i dobije nakon smrti, kako ja razumem, jednu ulaznicu za neke svetove koji su malo lepši, koji takođe imaju neke svoje igre, Zvezdani ratovi, Pandora, Avatar i slične stvari, ali na nekom višem nivou, sa malo manje patnje, sa više slobode, više mogućnosti za izražavanje i tako dalje. To je jedna igra, koliko sam ja razumao, tako da u koranu nije strašna, ali nije tako da je trebamo pustiti da ostane tako. Znači, to je najbitnije. Malo je tu i ljudska mašta dekomponovana sa jedne strane i to je isto ono što je zanimljivo, što kada ljudi govore o drugim svetovima i drugim dimenzijama, uglavnom se referišu na ono što nam je neretko dato kroz filmsku industriju ili kroz književnost, ali ono što je daleko bitnije od toga jeste da ako već ostvariš izvesne korelacije sa njima, to znači da su i oni imali potrebu da komuniciraju sa tobom i šta oni zapravo žele i od ljudi kao nekog naciona i čovečanstva i na pojedinačnom nivou. Pozitivni ili negativni? Pa možemo da krenemo sa negativnima, verovatno ih je više.
Pod brojem prvo to što vidimo, ono što sam ja spoznao, opet možda iluzija, u tim filmovima ili bilo književnosti, da je sve to došlo nekud. Znači, ajde da kažemo da je neko u svom zanosu. Znači, spušta svoje moždane talase, ti sad kreativan čitaš, samo hipnotišeš sebe, radiš sport, slikaš, gledaš u nebo, razmišljaš, samo hipnotišeš sebe. I uhvatiš žicu vibracijski. I dobiješ misli, ideje i tako dalje. I dobiješ celu priču. Faktički ti se naštelio na jedan svet, gde si ga osmotrio duhovnim očima, iako toga ti nisi svestan, jer tvoje duhovno telo, znači ovako izgleda isto kao i ovo, je ušlo u taj svet. Možda čak i proživalo tu priču, ako ne, posmatralo je i donalo tu ideju kod tebe. Ja verujem da sve što vidim u filmovima negde u sličnom obliku postoji. Jer sam slične stvari duhovnim viđenjem vidio. To opet ulazi u pojam moguće fantazije. Znači, ja ne mogu da kažem da to nije fantazija. Ali hajde da se vodimo time da možda postoji ka realnost, a barem u kvantnoj fizici sve što zamislite ono postoji. I to tako jeste. Znači, kao barem kao potencijal ono postoji. Tako da to prvo je istina koju mi percipiramo našim fizičkim životom i stvaramo toga neku umetnost koja nama daje usmeravanje ka nečemu, ka čemu treba da idemo ili ka čemu ne trebamo da idemo. Jedno i drugo je programiranje. Negativno programiranje je to da nas uvede u te negativne scenarije 1984. Životinska farma, Mad Max i slične priče, gde ćemo mi ulaziti u negativne životne situacije, okolnosti i generisati energiju za parazitska bića. Jer ta parazitska bića žive na tome, to im je izvor funkcionisanja. Sa druge strane, pozitivna bića žele da nas na pozitivnim sadržajem isprogramiraju, inspirišu, utiču, da uđemo u nepozitivne vibracije gde opet stvaramo energiju radom, kreativnošću, nekim lepim stvarima, stvaranjem kretanja na bilo koji način, gde bismo opet podržali njih. Na neki način, neću kažem da je to sebično, ali i jedna i druga strana melju vodu na svoju vodenicu. Sad, naravno da je bolje da idemo u pozitivne stvari i ka tome trebamo ići, ali hoću reći da i jedni i drugi utiču na nas. Kao što vidite, mnogo je više negativnog programiranja, ekstremno puno, i to je prosta fizika univerzuma, jer smo na najnižem nivou svesti, na najgušćoj materiji, gde jednostavno po automatizmu žive bića najnižeg nivoa svesti. Bića nižeg nivoa svesti ne mogu da shvate neke krupnije stvari, višu svest, rad za kolektiv, dobrobit, nešto lepo, jednostavno uglavnom su iz nižeg nivoa svesti okrenuti ka sebi, sebičnom interesu. Stoga ne možemo ni očekivati od planete Zemlje da ljudi budu uzvišeni, da budu duhovni, da budu pametni. Znači, ovo je planeta nagona, ispeljavanja želje, ispunjavanja nagona, da izvineš, ovo je planeta gde bića dođu i da se pucaju, da se ubijaju, da izvineš, da imaju ludački seks, da se potom vole, mrze, da se drugiraju, uglavnom. Ujedno je to planeta gde će pod tolikim pritiskom određeni pojedinci isplivati kao dijamant. Jer ti pod tolikim pritiskom ili ćeš da postaneš to što su ostali, ili ćeš se ostati tvrd, čvrst, jak, svetao. Ne postoji drugi način da dobiješ validaciju i poštovanje drugih uzvišenih bića koji su isto to prošli nego sam to da prođeš. Ajde sad uzemo hipotetički priču, ne znam, Veda, njihovih božanstva ili hrišćanskih anđela, arhanđela, koji će da gledaju nebitno Nemanju 1, Nemanju 2 i da kažu svaka čast, bio si niko, uradio si ništa, ja te poštujem. Čini mi se to ne funkcioniše. Jedini razlog zašto nešto funkcioniše u ovom univerzumu jeste zato što ste nekome vredni za nešto. Ili ćete stvarati, ili ćete služiti nekom cilju, ili ćete jednostavno doprinositi univerzumu, ili ćete biti objekat na njegovom putu. Ako ste objekat, mogu da vam kažem, znači, iz mog iskustva, će duhovni svet, vi ste nebitni, ni za anđeli, ni za demone. Ima da preko vas pređu jedni i drugi da izvršavanje svojih, nazovite to, viših ciljeva. I sad, čovjek tu može da se nađe u ulozi igrača za jednu ili za drugu stranu, da će dobijati pomoć jedne ili druge strane, ili biti neutralan, da gleda svoja posla, ili eventualno, ako je baš niže svesti ili nižih mogućnosti, da ga pregazi jedna ili druga, da se jednostavno nađe kao kolateralna šteta. Da li čovjek u suštini bira kojoj strani pristupa ili strane vjeraju čoveka? I jedno i drugo. Prvo, mora se dokažeš. Znači, to je ono što se u ljudi kaže iskušenja, izazovi, testovi. Niko te neće izabrati,
Evo, ja sam ovako razumio. Znači, Nemanja Blagojević je bio običan dečko kao i svaki drugi, međutim, u životnim okolnostima gde sam imao neke prilike da reagujem sebično ili da reagujem ovako ili onako, ja nisam, nego sam se borio, zastupao sam svoje interese, branio sam tuđe, uradio sam neke dobre stvari i time su oni odlučili da mene, recimo, povežu na njih. Isto tako, talas ima vibracijama, energijama, šalju mi energiju da izdržim. Kad padnem, nema sam pada energije, pa ništa. Nemanja ustaje, radi, odmah ustaje. Zato što oni, bolje da uložim u Nemanju, Nemanja će napiše tekst, pustit će drugima, nego sad da spuštamo nebitno svima lepe osjećanje, šta god. Ajde da radimo za mali broj ljudi, da ih guramo, da ih podržavamo, oni će podržavati ostale. E tako se čovjek izvodi u svetlu i u tami. Nećete vi biti u tami da dobijete novce, znate ono, prodate dušu đavolu, da on vama napravi ovde vilu, a da vi ne radite ništa. Vi morate da zavodite druge ljude na iste one egregore kojima sam malo pre pričao. Da ih ubedite u svoju ideologiju, religiju, političku partiju, vaš muzički žanr. Znači, da ih ubacite u jednu grupu energije, da će oni da se programiraju, da dobiju sadržaj koji će im ispunjavati njihove besedne živote i da napaju Matrix kao, znate, ono u filmu Neo. Stoja onako u fotelju i ona im pupa i oni kao neke slike motaju. A tako se upravo i dešava. Verujte mi, ono što se vidi na najgorim nivoima je još gore nego to. Znači, to što smo videli u Matrixu, mi kao udruženje, kao neka skupina tih ljudi koji su to gledali na najnižim nivoima, smo videli još gore. Da ne bi to čovek bio, znači on mora da se deklariše. Šta znači deklariše? Radim na sebi, radim na drugima, činim da uradim najbolje šta mogu od ove kreacije. Napravit ću jednu sliku, izrezbarit ću jedno drvo, zasadit ću jednu biljku, jedan mikropromil, sutradan, ovak sve kreacije će imati doprinos od mene. Isto tako i za tamu. Možete tamo i da sedite skrštenih ruku. Eko, moraš da ubediš drugu osobu, da prevariš, proširiš negativnu energiju i sparazitiraš. E sad, sve se zavisi, sve onda zavisi koliko ste sposobni. Da li ćete zasaditi 10 drveća, ili ćete poseći 10 stabala, ili ćete pomoći jednom čoveku ili 10 ljudi, zavisi koliko će ovi da vas podrže. I u zavisnosti od toga dobijate otvaranje životnih putova, okolnosti za vaše dalje delovanje, i u zavisnosti od vaše efikasnosti vi se potom rangirate u duhovnoj hijerarhiji, ne na osnovu samo lepih reči, na osnovu dela, ne nužno fizičkih, jer duhovnici sede u manastiru, ali prolaze kroz jako velike duhovne borbe da očiste sebe i okolinu. Tako da, da li možete sedite, ali morate prolaziti kroz unutrašnju borbu. Ili ćete kroz spoljašnju borbu, na kraju nije ni bitno, i jedno i drugo je razvoj, to je suština. I na osnovu toga oni vas prvo izaberu, ali prvo mi mora, ali kad tek vi iskažete, a onda vas podržava jedna od tih strana. I te strane su koje? Imate vanzemaljce pozitivne i negativne, imate sa druge strane demonska bića i anđelska bića, ajde ih nazovemo tako. Znači, ovde je jedan opšti krkljanac koji za cilj nema da ova zemlja postane raj na zemlji tek tako, on ima cilj da ostane večito bojište za razvoj svesti, sticanje iskustva. Da ćete vi non stop ulazite, hteli ne hteli, u konflikte, probleme, situacije, iz kojih ćete izlaziti jači, sposobni i svesni. Ili ćete time da doprinosite, da stvarate nešto novo, da budete mali stvoritelj u nekom mini okruženju, ili ćete biti mali uništite, a možda i veći. E sad, nažalost, kao što rekao, na planeti trećeg nivoa smo, nižeg nivoa, gde većina ljudi uglavnom je pasivna, a ono malo i uglavnom više negativno, jako malo ima ljudi koji su okrenuti ka pozitivnoj nekoj orijentaciji, ali ti malo su na visokom nivou, tako da tu nadoknađuju, koja za cilj nema spasavanja celog čovečanstva, nema za cilj totalni poraz tame, već održavanje balansa. Da ova planeta ostane mesto, da vi možete da dođete da se drogirate, dogledate se do 50. godine života, prođe vas ta želja, okrenete se nečemu drugome, budete uspešni u tome drugome, pa čak se i prosvetite ako to želite. Možete doći ovde da imate rat, možete doći da imate ljubav, to obično dolazi kroz suprostavljene iskustva, kako patnje, tako i lepote. To je radost ove kreacije. Ono što je problem, što smo previše ušli u tamu, u stanje van balansa koje sada u
godinama, stotinama godina treba polako da se vrati u neki balans, da ćemo jednostavno imati priliku da živimo neki normalni život. To je to kako ja gledam. Tu takođe dolazimo i do onog pitanja koje se tiče samokreacionizma i često bude u disproporciji sa onim što nam je predočeno i u naravno izvesnoj koliziji samim tima, to je da li su ljudi sami po sebi vanzemaljci? Da. Ovako, radiestezijski smo merili, što opet kažem nije nužno istina, to je samo neko merenje, naša zabava, da su ljudi imali u proseku po par hiljada inkarnacija u humanoidnim oblicima širom sve kreacije. Dok prosečan čovek ima od 10 do 20 života, ima i neki manje, neki i više, na planeti Zemlji. Što znači da smo mi ovde samo jedan fraktal celokupnog našeg postojanja. Znači, sa duhovnog nivoa mi smo živjeli svuda. E, kad radim ta radiestetska merenja, imam merenje odakle koja duša potiče. Što opet, napominjem hiljadan put, ne znači da je istina. Kao astrologija, to je moje tumačenje, moja sposobnost, mogućnost koja može da je relativno dobra ili može da je manje dobra ili uopšte da ne vere. I ja sad tu merim pitanje sa kog zvezdanog sistema potiče ta duša i koliko ima veze sa njima. To je po zvezdanim sistemima. Znači, Alkeon, Plejade, Sirius, Zete, Alfa Draconius, Alfa Centauri, znači uglavnom po tom nekom širom skupinju, Plejade, Andromeda i tako dalje, to je znači skup, pa nekad i stotina drugih zvezda, znači koji odgovara određenom području. I recimo, kod ljudi često merim da najviše imaju veze sa Andromedom, sa takozvanim plejađanskim sistemom, znači Andromeda je susedna galaksija, mi zapravo pripadamo u plejađanskom sistemu, širem, jednom širokom sistemu tog sklopa zvezda, na rubu smo, ajde da kažemo. Postoji deo sa Siriusa, deo sa Oriona, postoji deo iz, to uglavnom kod negativnih ljudi, sa tokozvanog Alfa Draconisa, što da kažu ti si reptil, znači poreklom si iz reptilskog zvezdanog sistema, gde su navodno neka reptiloidna bića. Znači pre svega su, da kažem ti, to plejađansko, ima malo andromeđanskog porekla, ima i svega ostalog pomalo, to su neke glavne, dakle, vidimo. Ali kad gledamo, svi ljudi su od svuda. Znači, to sad procentno, recimo ti si 50% po merenjima sa plejađanskog zvezdanog sistema, znači tamo si imao 500 života, 300 si imao na Lira zvezdanom sistemu, ko zna kakvim oblicima, nebitno, 1000 života ovamo, 300 ovamo, znači svuda. Ne možemo da kažemo da je niko, da je neko samo sa jednog mesta. I na osnovu toga, ako je to istina, znači uzimamo u obzir da smo mi zvezdani putnici koji budu na jednoj planeti, steknu iskustva i idu dalje. Evo, ja sam ovde, recimo, po mom računanju, možda je to pogrešno, od srednje veka. I tu sam bio vitez, tukao sam se, eto i danas mi je ostalo, to volim da se tučem s mačevima, znači to volim, tu srednjovekovnu kulturu, bio sam neki trgovac pijanica, znači samo sam trošio novac zarađen na alkohol svih vrsta, volim i danas malo da popijem, ne puno do duše, bio sam nebitno običan seljak, bio sam neki revolucionar političke borbe i tako dalje, evo sad sam kao duhovnik. Šta god. Znači, ja sam prošao kroz čitav niz iskustva ovde na planeti Zemlji. To je opet malo. Znate, imamo na planeti Zemlji mnogo dugu istoriju svega i svačega. Zar ne bi svako od vas želo kroz svaku epohu da prođe? Da iskusi i život i u Rimu, i u Kartagini, i u Persiji. Neki jesu, neki nisu. I to je bogatstvo ove zemlje. Kad vam kažem sad, evo ja recimo ja, pa ja bih volio da sam živo na zemlji još 20 života. Jer bi imao još više iskustva na ovoj planeti. Sad, a tu dolazimo do toga da prvo da duhovni razvitak nije linearan. Znači ja sam sad, zovite kao duhovnik, izvinite, lupetamo ovdje sve i svašta. U prethodnom životu bio sam, ne znam, intelektualac. U onom tamo sam bio pijanac. U onom tamo trgovac, u onom tamo neki besni radnik. Znači, prvo što moram da razumem, sve to radi iskustvo. Ništa nije toliko ozbiljno. Znači, došao sam da proživim taj iskustvo. Sad sam ovdje u toj poziciji gde mi je dato to, da živim to, i nadam se da uspešno završim taj jedan ciklus, idem dalje. Znači da ću opet na nekoj drugoj planeti biti seljak, biti ovo, biti ono, da izvineš i slepac, i kurva, i bolesnik, i ubica, i zlo, da završim ceo ciklus i idem dalje. I tako stalno. Tako da,
Iz mog saznanja, ništa ovo nije toliko ozbiljno. Ozbiljno je sa jedne strane, ako u tom ciklusu inkarnacija, znači ovom govorim pre svega kroz regresne terapije koje sam vršio, uradio sam ih sigurno 300 za godinu dana, zato što ovaj sistem koji radimo jako brzo može vrlo brzo dočita prošle živote, što nije reklama jer ne radim više to, znači ne bavim se sad previše time. Došao sam do viđenja raznih života i raznih situacija, raznih stradanja i sa ove tačke ništa toga to ne izgleda toliko ozbiljno. Znači, došli smo, ostajemo, idemo dalje. Sa te duhovne strane. Gde ćemo biti, to nije bitno. Možda čak završimo. Zašto je relativno ozbiljna igra? To što sam vidio da ljudi završavaju i u paklu, energetskim svetovima. 25% ljudi se previše zagadi energetski, vibracijski se oteža, nazovemo to zbog grehova, pogrešnih izbora, i odlazi u energetski nivo postojanja. Niži. Znači, po energetskim astralnim svetovima, koji sad kako izgledaju, šta se tu dešava, to je opet priča za celu emisiju, ali u tom obliku žive teže živote. Tako da, ovo jeste ozbiljna igra, postoji mogućnost pada, koja će nam produžiti ovo iskustvo na još jednih 10, 20, 30 života, 1000 godina u nekom postojanju koji nije baš prijatan. Znači, ja želim da dođemo da pokupim iskustva i da odemo odavde na neko prijatnije. To je, znači, moj cilj, trebalo da bude svakom. I zato mora da vodimo obazrivo živote, jer ne možemo, jer kao taj trgovac, recimo, ja sam pio, ali sam pio sam za sebe, znate. Nikom nisam naškodio. Mogao sam da budem, recimo, korumpiran trgovac, da kradem i da upadem u astral. Bio sam ratnik koji se borio za svoju zemlju, šta god su tad verovalo, nisam da, izvinite, ubio, pljačku i tako dalje, čime sam opet mogao da upadnem u ovo. Znači, svaki od tih života sam radio relativno savesno. Bio sam neki tamo revolucionar, borio sam se za svoje ideje, da, bilo je štete zbog toga, ali nisam u suštini bio loš čovek, nisam radio iz pogrešnih namera. I opet sam pretekao i nastavio sam sad. Sad takođe mogu da upadnem istu zamku, lažne duhovnosti ili čega god, da zavodim ljude, opet nosim rizik. Ali eto, to je ta igra kako je ja percipiram. I na kraju završim sve to, steknem sva iskustva, ćao, zdravo, doviđenja, odo da igram tamo nekog avatara ili Harry Pottera ili šta god. Sad kada bi takođe napravili jednu malu simulaciju u vidu igre i ukoliko bi došlo do konačnog obračuna između ljudi ili toga što su ljudi i drugih entiteta ili ono što mi često percipiramo kao neprijateljske vanzemaljske rase, koga ti vidiš kao pobednik? Hiljadu puta ste čuli, a ja sam rekao barem 100 puta, čovjek je najmoćnije biće u univerzumu. Ovako, znači sve počinje s fizičkog nivoa i sve postoji svoju fizičku materializaciju. Reću vam ovako, kada vi imate neki, sad opet pričam, ritual radite, znate one vaške vačare, one uvek tu magiju forsiraju u neki predmet, vezuju za objekat, vezuju za simbol, vezuju za vodu, elemente i onda u to utkaju svoju energiju. I kad se takva magija baci, ona se jako teško skide. Kada se magija baci mentalno, ja sad recimo tebi želim lošu stvar, sad sam recimo duhovno jači čovek ili znam neke mehanizme, ja tebi umom mogu da uradim neodređenu blokadu. Ja znam ljude koji, znači spoznao sam priču mentalno čoveku, samo ovako izmesti energetske čakre, izbacimo život iz balansa, više ne znam se ni gde je levo, ni gde je desno. Međutim, to traje kratko. Zato što fizički oblik je osnova, temelj. I kako on stoji, tako se oblikuje energetski svetovi. Ako vi nešto postavite na fizičkom nivou čvrsto, materializovano, duhovni svetovi ne mogu to da zaobiđu. Šta to znači? Ako ja ovde sad napravim kuću, na astralnom svetu moja kuća postoji. Ti možeš da je umom rasturiš, sutra će se skupiti opet. Razumeš? Na mentalnom nivou, ja isto sagradim krst, ti uzmeš, pališ krst. Sutra dan je opet tu. Kraj priče. Ti možda ga rušiš da trošiš energiju, nema kraja. Imati fizički oblik, jeste imati stalnu regeneraciju energetskih tela. Šta to znači? Čovek koji postoji fizičko telo, monah, on u duhovnom svetu takođe ima svoje duhovno telo, energetsko. Kažem, on se bori sa demonima. U fizičkom telu on stoji u pećini, ne radi ništa. Ali u duhovnom nivou on se snima mače, baca, to bukvalno izgleda, znači ovo šta mi vidimo kad čovek uđe u duhovni sukob sa energetskim bićima. To svaki čovek, znači svaki čovek koji nekom vrsti pritiska, ajde kažemo od kolege, ne mora od reptila,
Na energetskom nivou vi se gađate energijama, ko će da povuče, ko će da zavuče, ko će da zamota. Znači, i to kada se energetski vidi, gleda duhovnim vidom, to se vidi. Vidi se bukvalno šta se tu radi na energetskim nivoima. I to na nekoliko, na astralnom, mentalnom, duhovnom. To nije samo na jednom polju. To je bitka koja se dešava na 6-7 nivoa gde naša energetska tela postoje. I dva čoveka tako se iscrpljuju do besvesti. Zašto? Zato što mi se danas energetski posvađamo se, energetski se iscrpimo, budemo mirni. Sutra nam se opet svađamo. Znači, to svi znaju u porodici. I tako u beskraj se energija troši. Zato vanzemaljci stalno prave konflikte, ratovi između ljudi. To što se mi stalno regenerišemo. Znači, igra možda traje do besvesti. Ja i ti, ako smo u zatvoru, mi ćemo 20 godina se svađamo. Znači, danas ćemo se posvađati 20 minuta i srpit ćemo se. Znači, sve ćemo da kažemo što nam je na duši, pomirit ćemo se. Za 3 dana opet ulazimo. Oni nas ubace na misli, ta. I mi krećemo se svađamo. I trošimo novo skupljenu energiju. U čemu je to prednost čoveka? Hipotetički, kad čovek se ne bi borio s drugim čovekom, on bi tog reptila razvalio kako god hoće. Zašto? Što je reptil ima jedno energetsko postojanje, kad ga jedan put strpaš u portal svetlosti, u kuticu, energetske vizualizacije, ovako, onako, nije ni bitno, on tu ostaje, kraj. Možda ga ubiješ. Znači, oni nas fizički ne mogu da ubiju. On mene može da utiče mislim, emocijama, fizički ne može ni sam najveći demon koji postoji da dođe da ovde da mu ubije. Evo mu buzdovan, nek mu ubije. Ne može. A ja isto tako mogu sam taj buzdovan, energetski da zamislim tog demona i da udarim buzdovanu. Ima 10 puta jače osjećaj, zato što sam ritualno, fizičkim predmetom njega klepio po glavi. I ako krenem da ga tučem svaki dan, pre ili kasnije, kogod bio jak, ću da ga dotučem. Zašto? Ano ko tu dotuče mene, on će da me stuče danas, ima da me stuče sutra, pa mora i prek sutra, pa mora i nakon sutra, pa mora i za nedelju dana, pa mora i za 5 života i nema mu kraja. Stoga on to ne radi. On me ubacuje u sukob sa drugim ljudima. I odatle vidite na internetu da se ljudi svađaju. Stalno napadaju se međusobno, ideje, pokreti, države, ideologije, sve je to kreirano od njih. S jednim ciljem da večno generišemo energiju. Jer šta bi bilo kad bi ja, recimo, naučio tebe, kako duhovno da se entitet energetski porazi, pa ko bi mogao da porazi čoveka? Šta će ko da ne uradi, pa s 1000 ljudi popakovali bi ih sve u portale i čao. Naravno, oni su nekad mnogo jači od nas, jer imaju mnogo dugi, ali ne mogu na duge staze nikad. Zato Zlatane monahe, on je, otprilike, evo, ja sam se bavio time, to stalno isto kažem, proučavanje hrišćanske i sihastičke tradicije, 10 godina duhovne borbe u pećini im je potrebno borbe da pobede demona, otprilike, kako ko? Znači, Sveti Sava je prošao to, Petar Koroški, Gavrilo Lesnovski, Osogovski, to su ovi naši srednjovekovni i sihasti isposnici, ima mnogih drugih, nebitno, uglavnom su tom stazom išli. Znači, 10 godina on se bori, i šta se desi? Popakuje ih sve koji jednostavno shvate, ok, nema više ništa s njime. I taj čovjek ulazi u prosvetljenje. Što to znači? Razbio je matriksu oko sebe. Sve pokušaje kontrole uma, kontrole na emocije, na um, na nagone, na želji, nema više nikakve ne prolaže. On je oslobođen u jednom prostoru, u vakumu, sve postojanja, što kažu, leva noga ne zna da će mu desna noga koči. A onaj, taj entitet koji iz matriksa, iz broda, ima softver i gleda Nemanju Blagovića, on tačno zna koji ću sok da popijem. Ma ne da zna, možda mi kaže, uzmi vode, ovo imam ovde, sok imam vodu. On će mi kaže, uzmi vode, ja ću uzem vodu. Ali to ne može čoveku koji se skroz oslobodio tih talasa, vibracije, energetice, koja je na kraju tehnologija, nije magija. Samo nama nevidljiva tehnologija. Ali nije lako. I u čemu je sad stvar? Mi imamo rat u Ukrajini, gde umesto, izvinite, da jedna i druga vlast izvede onih svojih 10, 20, 100 hiljada monaha oko kojih imaju, popova, da ih postroje u redove i da kažu, ajde, čitaj do jutra molitvenike sve redom. Da kažu, ajde, to je ritualni čin, liturgiju, da imate jednog koji vodi i čita molitvu sa određenim ciljem, a uzima energiju 100.000 ljudi za njega i usmerava energetski jednom cilju. Šta se dešava u tim situacijama? Recimo, stavite čoveka, monaha duhovno jako, koji ima snage to da povede, i za njega 100.000 ljudi koji idu u liturgiju. Oni se sad bore protiv priznavanja Kosova, recimo. Takva energija se, znači, sa ciljem usmerava, oni to ne vide, oni ne vide na fizičkom nivou, na duhovnom nivou. Njihova nadduša uzima tu količinu energije i kao bombu je baca na vanzemaljski brod, koji kreira
problema oko Kosova. I bukvalno njihov vanzemaljski brod dobije nuklearnu bombu i odu tri lepe. Ceo vanzemaljski brod, koji ima nebitno možda par hiljada, stotina hiljada, možda, ko zna koliko biće, to se dešava. I pre ili kasnije, ako se to radi dovoljan broj puta, sve te energetske strukture bivaju uništene. Ti ljudi koji su na toj liturgiji, oni to ne znaju, oni hodaju, ali usmeravaju energiju ka određenom cilju. Njihove naduše i te kako znaju šta se radi. Znači, daju energiju i samo kojan snop ju usmere. A to su sve energetska postojanja. I kada taj snop svetlosti se usmeri ka određenom cilju, znači, on bukvalno prati rezonantno dakle dolazi pritisak, znači, mi smo u mislima, znači nije bitno koja je religija u pitanju, svaka religija radi isti posao na svoj način. Znači mi pratimo pravac delovanja talasa, vibracije, energije na utice, na političare, na ljude, da se Kosovo recimo prizna. Energetski se prati do izvora, to obično biva neki vanzemaljski brod i mi samo talas energije. Oni, vanzemaljski brod, kao sam rekao, na energetskom nivou postojanja, naš vibratorni talas je također na energetskom nivou postojanja, ide i prosvira ga kao laser, ne ostane ništa njega. I to smo videli, i to se stvarno dešava, i tako se pobeđuje Matrix. Ne samo na ličnom nivou, nego i na kolektivnom globalnom nivou. To nije jednostavno, treba velika čistoća, treba provodljivost energije, treba mnogo toga, i to nije baš sad za obične ljude, ali moguće uraditi za iskusne duhovne borce, nemoj kažem duhovne borce, to može i fizički čovjek koji fizički jak, izdržava pritiske i napade, on na fizičkom nivou nije duhovan. Boli ga dupe za duhovnost. A na duhovnom nivou, on jeste duhovni, jer je u duhovnom nivou, hteo ne hteo, on je duhovno biće na duhovnom nivou, i nosi tu silovitu snagu tog čoveka. I ne može mu ništa. I on je bukvalno super sejan, znači ono, supermen na duhovnom nivou koji savladava prepreke. I on te prepreke na energetskom nivou čisti da bi, naravno, uzima energiju njegovog fizičkog, čisti na duhovnom nivou da bi mi na fizičkom nivou nešto postigli. I to je jedna korelacija fizičkih i energetskih nivoa. Jer imamo teoriju denziteta, znači po kvantnoj fizici, gde postoji nebrojeno, brojno, nije baš nebrojeno, ali postoji veliki broj paralelnih realnosti koji međusobno utiču na jedno na drugo. Znači, mi utičemo na sebe i u prošlosti i u budućnosti i na energetskim telima i naša energetska tela utiču na nas i mi potom utičemo na druge ljude i to kreira ovaj univerzum gde svi na svakoga utiču na svim nivoima. I to je jedna ta velika složena igra gde su ljudi najjači kad bi znali šta i kako da rade. Međutim, igra je nameštena tako da mi to skoro pa ne možemo znati jer živimo u totalno izolovom matrix sistemu gde je jako teško doći do znanja, gde je jako doći do duhovne moći, sposobnosti, otvorenosti, provodljivosti energije, gde je teoretski sve moguće, praktično skoro ništa nije moguće. Međutim, kako vreme prolazi, to će se sve više i više ukapirati i čovjek će biti sve jači i jači. Ne zato što on već nije jak, jer vi znate šta se prolaze samohrane majke, ljudi koji imaju bolest. Ma koji bre reptil, ma šta bre, a zamisli ceo narod koji ide, ma kakav bre, pa daj mi grickalicu imam da ga izrežem jednog po jednog. Ni delić te snage, znači ti reptili, znači oni se razbežu očas posla. Oni kad znaju da će nebitno vanzemaljski brod ili u slučaju demona njihova astralna pećina da bude rasturena, oni se sklanjaju, beže. A čovek kome je prošao kroz sve muke, pa on je spreman da žrtvuje sve što postoji. Da ne govorim za decu, za sve. E sada dolazimo u ovu situaciju na planeti Zemlji, gde božanski um, mehanizam svesti, stvoritelja svega što jeste, kreira ogromni pritisak koji je došao od toga do naše dece. Imamo gender politiku, imamo programiranje odmladine, narkomaniju, vakcinisanje dece, svim i svačim, znači bolesti, degeneracije na svakom nivou. I mi još ćutimo. Znači kaže, ok, malo li vam je? Ajmo još, ajde još malo pojačajte drugiranje nad omladinom, pritisak nad omladinom. Dokle ćete trpite? I na kraju će da budemo uništeni. Znači, postoji jedna granica gde nas uništava. I Bog to dozvoljava. Samo pojačava intenzitet zla. Dozvoljava koliko je naša uspavana svest. I taj intenzitet će biti sve gori i gori. I što će biti, što će ljudi da budu tvrdoglavi pasivni, to će situacija da bude gori i gori. Što ljudi budu bili aktivniji, svesniji, jači, bit će manji. I nužno ne moramo ući u nikakve velike tektonske poremeće, i verujem iz trenutne situacije da to neće biti toliko strašno jer je džene džene.
Znači, ljudi su onako polumrtvi, polusvesni, negde se neko budi, negde nešto neko radi, negde niko ne radi ništa. Znači, nije baš skroz sve zamrlo, nešto se dešava. Pa ćemo vidjeti šta će da bude. Ide eksponencijalno na bolje, mislim. Ali u jednom momentu, kada se mi osvestimo, ali izvinite što psujemo emisiju, najbaćemo se svima materijom. Znači, i kakvi crni, i reptili, i ovi, i demoni, mislim, to je za čoveka, da, ne da jednog, nego na stotine hiljade njih da ispljune. Jer ne može ti ništa, ti ćeš danas jednog, sutra ćeš drugog, on te lomi, ti padeš jer imaš cilj, imaš misiju, imaš porodicu, imaš... ne može ti apsolutno ništa. Stoga, čovek je jači, oni kažu, znači, da, znači to sam i u određenim hrišćanskim literaturima, da čovek je nivo anđela. Znači, običan čovjek je to, zbog fizikalnosti i neograničenosti energije. U indijskoj i vedskoj literaturi se govori da su ljudi često i moćniji od najmoćnijih bogova. I mi se sad molimo nekim bogovima. Mislim, eto, to je taj odgovor na to pitanje koje je jače. Mislim, sam jako dobro objasnio na to pitanje i da će biti neka vrsta motivacije za druge. Nemanja, hvala ti. Nemanja, hvala ti. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji.